Dobar dan! Nalazimo se ispred Stopića pećine, u stvari ovo je staza koja vodi do Stopića pećine i jako je lepo uređena, hladovina je, parking postoji, parking je 70 dinara za vozila, ali upravo smo čuli da u Kadama možda nema vode, zato što je bila sušna sezona, leto je bilo, mi smo bili ovde u aprilu za Uskrs i bilo je predivno, bile su kade pune vodom, bio je i vodopad, ali evo proverit ćemo da li je to tako kao što kažu i idemo, vidite kuda. I evo ovde je malo samo problematičniji deo za penjanje, ali ništa strašno. I malo je strmi silaz, ali postoje rukohvati pa polako. I evo ga ulaz u pećinu. Osmeh, jesi se smrzla? Mnogo je bio veći. Znači samo u zimskim mesecima i prolećnim možete doživjeti ono pravo. Evo kako su nekad izgledale kuće. Kada smo ovde bili u aprilu, bila je jedna starija baka i kuvala je kupus i gore je dimila meso. Mesa ima i sada, ali nema vatre. Molim? Iako smo bili u tim kućicama, moram da vidu oni ljudi sa interneta. Jel da? Da, ajde. Stvarno? Ajde.
Šta spremaš? Špaget. Špaget? Može i meni jedna porcija. Evo kako izgledala prvobitna učionica. Ovo je novi deo, to nije ranije postojalo, novo izgrađeno je i najlepši je deo. Evo ga restoran.